Se promenilo nešto ovde, a? Gde si? Evo, daš malo da vidim kako ste. Ej, otkrijem! Evo, izašla drugarica. Jovan. Milica. Jeste, Milane, stvarno si bez obrata. Devojka, ovo je Milan, ja sam Jovan, a vi ste... Dejan. Nevan. Znaš li ono čovjek kad sam te zvala da ti kažem za kupaći i to? Bio sam sa Sandrom.